volio ove tvoje. Ja mogu da bi odmagao? Pa moraš, samo, samo suci ovako i to ti to. I pozdrav svima, dobrodošli u novi vlog, Debeli snima vlog, šta je ovo, moguće Debeli snima vlog, ali braću moja, kao što kaže naslov klipa danas, pakujem moj novi komp, tačnije, nosim delove da spakujem moj novi komp, tako da hoću vam pokažem odmah, s obzirom da ja ovo moram sve da dotiglim, bato, ali ni manje ni više, lohaj pjerujem kućište, malo slabije napajanje, i9 14900K, i ono što je najveća flexara, 4090, bajo. Ali da, pakujem najbolji komp valjda u Srbiji, jebe mu mater, to mi je rekao drugar koji radi u Asusu, kao debeli, ti ćeš da imaš najbolji komp u Srbiji, ubedljivo, s obzirom da je ovo prekucavanje već ovde, a tek trebate vidjeti tematično koliko je dobra, neću mnogo da dužim, pakujem ovo se u auto, uspijem nekako da spakujem, i idemo kod Neša da pakujemo komp. Bez ključa od auta ne možemo nigde. Ajmo. Gledajte koliko knap staje. Si može još malo pozadi, eventualno. Može se zatvori. Bomba. Ali auto mi je prljav. Bože moj, zamislite da je neko sišao u garažu, da sam ja išao gaju po ključ i uzeo sve ove komponente. Kameru, bajo. Nema vloga. Nema ničega. Spremni smo, ljudi. Let's fucking go. Ja sam najjači čovjek na svijetu, ljudi, ja kasnim pola sata, zato sam zračio brzinski da kupim Oneši, da ima nešto da pojede dok mi pakuje komp, a boga mi i da popije, ovo su zapravo čokoladice. Brat je gabaritan kao ja, tako da voli sigurno da kropa, idemo direkt, stižemo kod njega i ajmo konačno pakujemo komp. Ja sam ti amaterski youtuber u pokušaju, znači ja samo pritisnem start recording i odmah krenem da snima. On je amater, u stvari je profesionalac, nemoj da se sredaš, imaš profi kameru, profi objektiv, evo snimamo se kod mene uz neko veštačko svetlo. Pa kako, nije bitno svetlo, bitno je ovo nešto, SS mods. Reci mi, molim te, s obzirom da ja hoću napraviti najbolji komp u Srbiji, to je mi najprodao onaj naš drugar iz Asusa da ja pravim najbolji komp u Srbiji, mada srago je, zato što gledaj šta si ti napravio 2019. 18. Znaš ako, svaki put kažemo, komp je najbolji komp. Srago me, srago me. Odradio me na majmuna, uzeo sam komp koji vredi 10.000 evra i neće biti najbolji u Srbiji. Ovo je moj komp. Uuuu, kako je, dobro. Nema laži, nema prevare. Kako puca. Ovo je moj komp. A, da šta je s ovim? Ovo je posljednji projekat, mogli ste ga vidjeti na Gamescom, evo malo da svetli, ja? Kako je dobar, znači moji da budi isto ovako dobar. Pa bit će bolji, najbolji će biti. Ooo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 
zabavim, ovaj, žena i ja sami smo kući, cijele nove godine, spremio sam brdo igrica. Na što mene zanima, ali žena igra igrica isto? Sad će da igra. Sad će da igra. Da, odčeva se stvari Mortal Kombat posljednji put, probala je ono sa mnom nešto, gledaj smo neko s nekom sajmu smo isto izlagali i bilo kao i Mortal Kombat ono za igrače. Sve sad to... na Gamescomu kada je bilo Asus on Shandu. Tako je. Ljudi, Asus on Shandu okrenuo život za 200 na sat. Misliš? Pa te ovo je samo da igraš igrice sa ženom, nećeš bolje. Deči, najbolja varijanta kad si oženjena možda igraš igrice, da? Nećeš bolje. Pa dobro, kad imaš 25 godina braka. Ajde, pokažemo šta pravimo, može? Ajde, dođi vaš. Ovo smo ti naređali ovdje ovako, da ti u stvari sagledaš ono, šta će sve da ti uđe u mašinu. Ono što hoću ljudi da vam pokažem, što me najviše onako i zanimalo i to je Neša već izvadio, matična ploča koju sam dobio od Asusa. Mnogo im hvala od srca, jer ovakve ploče postoje samo dve u Srbiji. Jako malo na svetu i dve u Srbiji i jedna je definitivno uvijek bila moja, a sad će ova biti tvoja. Znači, ja i ti smo dve najjače glave
I samo dva čoveka u Srbiji posjeduju ovu matičnu i oba su u tvojoj sobi. Sad zamisli, ja sam jedini čovjek na svetu koji imao ove dve matične ploče u svojoj sobi, imam i sliku zve kutije ovako. Flex. Ovo je full. Ovo matične kada su je napravili košala 2,500 €. Jeste, da, i sada je nekdo oko 1,600 € rova, ali mislim da više ne može da se nađe. To je jako retka roba. Evo kako izgleda, vidi kako se prašio. Zato što je ta ploča jedno 5 kila ovako sa blokom, znači ozbiljna težina. Asus je vrhunski brend, a s ovim je izašao korak napred i pokazao, da kažemo, neki vrh kako to treba raditi. I hvala Bogu dali su najboljom čovjeku da ima najbolju ploču, tako da jedan veliki pozdrav i puno ljubavi iz Asus. Snimit ćemo moju reakciju da vidim komp, pošto će bude u custom loopu ljudi i posebno će nešto da ga izdizajnira i da uredi neke customizacije. Ali malo, ništa. Niša spec. U kompazonu onako. To, da ga čačemo da bude onako, tako da je. Se zna da je moj, a da je opet onako clean i da ima custom loop. Tako ćemo. Tako da, ljudi, jedno čekam da idemo dalje, odda da snimam sa Nešom. A vi sljedeće vidite kako ja reagujem na komp, ili ne, sorry, doći ću jednom kod tebe bre, da vidim kako izgleda. Ne, moraš da dođeš. Pozdrav drugari i dobrodošli još jedan video na SS Mods YouTube kanalu. Kao što vidite, moj današnji gost, drugar i saborac u gamingu, jel tako, najjači smo u gamingu, najjači smo i ovako inače. Krenuo sam ljudi nazad Gajbi, ono, sad sam pod utiskom, iskreno vam kažem, Neša je pregotivan lik. Tako smo se sračko ispričali, sve, ja sam bio maltene 3-3,5 sata kod njega. Prvo sat i nešto prema što smo počeli uopšte da snimamo. Vi ste vidjeli mali deo kako snimamo i to tako dalje. Baš sam previše uzbuđen što se tiče bile da je setup, dogovorili smo se od velike kako će izgledati kastemizacija, gdje će da bude logo B2 i logo B5-a. Ovaj, tako da ono, pravimo najbolji PC u Srbiji, evo te postaje banka prase. 10,000 €. Idemo sada da pokupimo moju mamu, vodim je u shopping, idemo u tempo jako. Idemo da je saopštimo da ću da pravim PC od 10,000 € i jedva čekam da ništa će mi kažem. Divna ti je kamera. Hvala ti, imam da te obavestim nešto, pa izvolite. Sam teo da vidim tvoju reakciju. Reci. Odlučio sam da kupim kompjuter koji vredi 10,000 €. Kupi mi kola. Ne, ozbiljno. Pa ne, pa ti ćeš da kupiš kompjuter od 10,000 €, ja hoću kola od 5. Hoćeš auto od 5,000 €? Hoću. Hoću ja, ko ću meni da da 5,000 €? A? Ko ću meni da da 5,000 €? Pa ti ćeš da zaradiš. Ja kad zaradim 5,000 € treba tebi kupim kombo od 5,000 €. Ne moraš, možda digneš kredita i ja ću da otplaćam. Da dignem kredita, ti da otplaćuješ auto. Jeste. Moja mama je najjača keva na svijetu jer ona ne može da podnese da nije pod kreditom. Znači, bili smo pod kreditom 20 godina. 15 godina, nije 20. Na 15 sam podigla. Na 15 i dve ono grace god. Grace, sve je bilo 18. I sad krizira, znači nije više pod kreditom. I sad... Ajde, imam čekove sad. Ne? Koliko nenormalna ljudi. Sam popenila. A što si ljuta? Ljuta sam zato što ne sarađuju sa mojom bankom, zamisli? Pa dobro, ali sarađuju sa cashom tvojeg sina, ajde. Pa znam. Vodio sam te u shopping, bolje da sam te vodio negde jeftinije bi me izašlo da sam te vodio u butik neki, a ne u nabavku. Pa ajde, šta ja radim, neko plaće, neko unosi, ajde, fizikališ. Ma jebote. Znate ko će ovo da nosi se Gajbi, da penje na četvrti sprat bez lifta? Aha, pa zato sam te zvala, nisam te zvala zbog... This guy ova hije, brada. Zvao me Neša, ljudi, konačno mi je gotov komp. Prošlo je dve nedelje, ako ne i više, trebno je 14. januar, tako da ja sedam u auto, odmah idemo da pokupimo delića, da ide i on s nama da vidi naš novi komp, tako da jedva čekam da vidim kako je ispalo sve, tako da hajmo da vidimo kako to izgleda moj novi PC. Stefane! Dezi, delke! A ti snimaš? Ja snimam kako idem po svoj kompjuter, abajo! Jaj, izvini! Te brate, vidi se da smo bakini drugari, a? A vidi se, brate, samo ljudi igrajte LOL i kad uđete u Master. A pričali su, ovi igraju igrice, neće uspjeti, gdje ste sad? Kao neće uspjeti, a sve nam kupio baka. Te brate, kom sam kupio sam, doduš? Možda veraš. Kom si kupio? 10,000 € košta. A izvučeš mene, brate, da mi daš stari komp. Vidimo se na kompu, ljudi. Ne, ja sam ti rekao da gledaj jakog i pametnog, ali jednog... Pa ja sam oba. On je pametan. Ima i kamermana, znači to je to. On je jak, on je pametan. Mnogo je teška mašina, osobito da se natakuje ovo kućište. Ono išlo smo što smo pakovali tamo za sajem. Ovo isto je bilo isto jako teško. Ja sam nosio sam ovaj komp u ovom kućištu. Ne, svojim kućištem pretišno. Ono što išlo, što smo, gde se vozio na sajmu, tako što sam radio, jel? Lesa, izvoli, ovo je tvoj račun. Je mogu da ga otvara? Pa moraš, samo svuci ovako i to. Pa jedno. Ajde, idemo.
Pazi, nije upaljen, mislim ono što stand by-u ti je, tako ti RGB radi, ja sam... Treba kako izgleda komp. Tako se upopilo tom dolo. Auuu! A? Kako Bore. Je dobro ovo ispalo zapravo. Vidiš što ti unutra ima zalepeno, gled? Da, namo vidim. Evo, ovdje. Namo je behind. Kako je dobar! Iskreno nešto, evo majke mi. Ja sam očekivao da će bude ludilo, ali... Wow, kako je rati! Wow, gled! Sad će to sada se popali. Ja sam stavio bijelo osvjetljenje, pošto inače tako volim, a ti ćeš posao da se zabavljaš. Sergij, bilo kako je tebi. Jedino što ne možeš šaraš je natpis. Samo natpis, okej. Sve ostalo šta god ti bude želeo, kako god ti budeš želeo. Kako izgleda ovo? Pa što dođe ovo? Možete mi objasniti, ja sam neop. Rezervoar. Stavio sam ti custom nosače da to izgleda još unikatnije. Znači ovakve nosače ne možeš ništa. Još crveni žlej, kako dobro, brate. Da je grafička veća. Pa jeste ona veća, znaš kolika je ona, ona je ovolika, ali sam PSB ti je ovoliki, mali. Kad staviš blok, ona bude fino mala, ne bude, ono ne možeš dupati više nešto. Da, ja sam bio po zonu, znam da je 90 onako masovno ogromno, i sad opikio sam da i ovaj blok zapravo... Ne, sve kako je fina, lepa stvar. Dakle, pošto ono što je bitno, dok sam rasturao grafičku kartu, sačuvao sam ti stiker i sve, tako ti garancija ostaje na karti i dalje. To ti je ono poprilično bitno što da sam ti pare ne gože, ali neće biti. Ovo je nerealno, ja nisam očekivao da će ovoliko dobro da izgleda komp na kraju. Ja sam nadao da će ovo da bude ovako wow, godivo. Jel dobro, ne znam, ja bi tada izgrlio i izljubio bi tebe. Nemoj da me postavljam. Za kraj je ostalo samo najbitnije pitanje, jer imam najbolji komp u Srbiji. Pa iskreno ti kažem, nemaš. Ali slušaj. Imaš? Gasimo. Oni su tamo otišli u sobu ljudi da pričaju, ja i dalje ne mogu da verujem ljudi da je ovo moj kompjuter. Znači ja sam toliko oduševljen ovim kompom, da je ovo je nerealno ljudi, znači bukvalno... Bukvalno ne mogu da dođem sebi koliko sam srećen, a vidjet ću ti zašto sam toliko srećen, zato što ovaj komp predstavlja mnogo više od toga da sam napravio komp samo sebi, a to ću vam pokazati uskoro, tako da jedva čekam da spakujemo komp, idemo dalje. Sve specifikacije kompa, tačno šta je Neša radio, gde je, šta je video, možete vidjeti na njegovom YouTube kanalu. SS Moc, jel tako? Jeste, tako. Jel ima još nešto dodatno sa YouTube kanalu? Nema, tako se zove koji firma. Koji firma, pa jo. Tako da sve te detalje imate kod Neša i da vidite tačno kako je spakovao kompjuter. Ja kažem i dalje, ono, ponavljam se da sam samo jebeno speechless, ne znam što da kažem više. Previše je radostan i treba da bude, ima zaista jedan od najboljih kompa u Srbiji. Imam najbolji kompa u Srbiji. Najbolji kompa u Srbiji. Aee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 
telefon. Sa sve kompom sam htio da snim, ali verovali ili ne, ja ne mogu kombi izvučem sam. Ovo je nerealno, znači, ja ne mogu da verujem da je kompjuter ljudi toliko težak. Znači, ja mogu da podinem, ne mogu ga izvadim iz ovoga. Znači, ovo je nerealno, ljudi. To je bilo to za ovaj klip. Danas ste uživali njemu, ako jeste, obavezno ga lajkujte. Subscribe-ite za Bosnate Dejma, redite, zavrćite brata na Instagramu. Uskoro objavljujem svoj e-sport tim, e-sport organizaciju, tako da jedno tako ne vidite i taj reveal i onda će vam biti mnogo jasnije šta se zapravo dešava, kako ćete vi to moći da igrate na ovom PC-u. Tako da, eto, ljudi, hvala vam puno što ste gledali, a mi se gledamo u sljedećem klipu. Ćao!